Juri, počinje novi vlog s ovom kamerom. Opet Vanja mi je pomogla da namjestim kameru. Tako da moram nam pokažem kako smo kameru namjestili da bi snimili vlog reakciju sa Zokom. Znači, ja ne vidim šta vi vidite ili ne vidite, ali pogledajte mi ovo. Evo vidite, ne znam šta vidite, ja ne vidim sredinu ekrana pa ne vidim šta vidite. Ali evo, tako da izgleda, mi smo to ne budu okrenem da vidite. Ali smo još smunjili. Izlijepili, idemo sad Zoka, nas čeka dolje. Ćao kajice. Ne znam da li ste gledali prošle vlogove, nadam se da jeste. Idemo Zoku da prođiramo getera, da vidimo šta kaže. A vi čekirajte pin komentar, napravio sam novi sajt. I na sajtu imate svašta nešto. Što je ovo ođe? Sad ja slomio kameru. Jo, nešto ođe ima. Jo, već sam slomio kameru, vi crnilo. Uf, dobro, nisam slomio kameru. Ajde, idemo po Zoku. Nadam se da ste čekirali pin komentar, vidjeli moj novi sajt, imate svašta nešto tu, kao i 10.000 dolara leaderboard i svake nekakve giveaway. A spremit ćemo još neki dar giveaway. Zoka nas čeka dolje, poluđuje vjerojatno, dok sam ja izlijepio kameru. Ajde, idemo što vam kažeš na getera. Ljudi, ako hoćete da podržite kanal, najbolji način jeste da odete u pin komentar, lubanica.com, to je moj website, ne samo da imate merch, već imate i 10.000 dolara leaderboard, kao i 6.000 dolara u giveawayima. Mnogo dobrih nagrada i fora na kojima možete da me podržite ako želite. Čekirajte website, hvala puno, a sad vraćamo se na video. Morao sam ovoj brate da izlijepim telefon, sam mi reći šta misliš o ovome. Ko tebe, ali? Ja ne znam, iđe ključ, kralj, znači ja idem. Brate, slušaj, moraš iskreno da kažeš šta misliš o autu, da li ti se sviđa, da li ti se, sve moraš iskreno, nema foliranja, laganja, glume. Ljudi, paljenje, molimo Boga da upali kako treba. Uvidite ovo što sam stavio u prošlom vlogu, a? Popravilo je, odmah mu je dalo 20 konja. Dobro je, we are all set. Sad ćemo da prebacimo kameru i idemo sa Zokom. Uuu, kako je dobro, evo prvi put sjedam u autu, dvira. Kako je bolja ručica! U prošlom vlogu se stavi, niste testirao. Znaš, ja rekao, ma idemo ja iz okra, prođiramo ga. Kako je bolja ručica, brate, u šoku sam. Znači, majke mi, nekak najmanji detalji znaju toliko da utiču da poprave auto. Upadajte, šefe! Baš me zanima da li se ljudima više sviđeti ovako, moram goti zagrijan, ovako vlog na ovo ili na GoPro. Među čini da ovako bolje. Idemo na prvu, dok ne se gleda. Pa ćemo prebaci drugu, pa ćemo prebaciti treću, pa ćemo reći šta misliš jednu pojedu, možeš? Ali moram ići da ga zagrijem malo. Mora se sa zelotim, opet. Znači, dobro, pa sad došao doma, stavio ovaj držač, ne može da uvoti kamera da drži jer je teško. Ja, fino, s zelotim, sve rješava, brate. Jel se čini da je malo mekanije nego Pilitić? Treba imati onaj mikrofon pa ga staviti na uzmu i onda da vata sve.
vozi ovo puno. Pa to
zakoči izbreka, počne je puta. Otrana. A fora isto što, ovo sam za 5 konja mapa, ali ne mogu sranje isključiti opucanje. Evo uvijek mora da puca na ovu mapu. Moram vidjeti da li mogu taj tokao Godzilla mod, da li mogu skroz maknuti. Zato ga vozim ili na 700 ili 1200, mi ne bi pucao ako non stop. Ništa temperature, radna. A? Radna. Ufa,
više puta smo ga stisnili. A nove poluslije gume. Ja iskreno ga pitam Vedrana, Vedran reci mi šta da radim još? Kaže ništa, nema, dokon ne mogu da smislim šta još da radim. Sve je urađeno što sam mogu raditi. Ovaj sad zadnji put kad smo dođe stisli. Gdje guzice? Da. Sve odavde, ja? Malo sam otišao više, otišao na 6000, dobro, nemo da zato. Ali nijednom ne odem do 8. Nemo je red line 7-8, ja na 5-6 se ono šaltam. Kao p***a najveć, ono, samo što ga čuješ, šaltam. Ovo to spada na stazu po hitu. Ja mislim još nitro, brate, da upalimo, ja to nisam ni palio. A to ne? Tu bi tek te zalijepilo. Ja to ni ne palim, nisam ni zamijenio bocu sa novim nitrom. Nema u ovoj ništa, ima u onoj garaži, čitava boca. Ali nemam ti iskoristi, jednom, dva put sam ga probao i da tanjem. Već ja mi je fora ono kada višak pritiska izađe. Sad vidiš, nešto je skočio. I Majka će mi sad zvati da me ubije. Zoka, šta kažeš, koja ocjena? Koja? Koja ocjena? Desetka. Desetka, ljudi, završavamo vlog, vidimo se.